da kažem da mi je ovo jedno od najdražih priznanja, bez obzira koliko do sada sam zaslužio svojim radom, ali ponovno kad uspete u svom gradu, mislim da je to jedno od najtežih iskustva i najteže doći do toga, po meni. Da se vaš rad i kvalitet rada ceni baš u vašem gradu. Za sad taj uspeh bi najviše zahvalio mu razvoju, zajedno sa mnom radim i radnicima Varme Vode, bez kojih sve ovo ne bi ni bilo.